Vaterpolo Savez Srbije saopštio je da će oproštena utakmica za šestoricu proslavljenih reprezentativaca biti odigrana u Beogradu 20. avgusta u okviru turnira Srbija 2022. Oprošteni meč biće odigran na bazenu 25. maj Milan Gale Muškatirović od 21 čas. Protivnik će im biti selekcija Italije. Od reprezentacije će se na svečanosti šestorica veličanstvenih zvanično oprostiti. Filip Filipović, Andrija Prlejinović, Duško i Gojko Pjetlović, Milan Aleksić i Stefan Mitrović.